Mišel Platini, predsednik UEFA, i Tomislav Karadžić, predsednik Fudbalskog saveza Srbije, otkrili su danas ploču sa imenom prvog čoveka Evropske fudbalske federacije i brojem 10 koji je nosio nekada jedan od najboljih fudbalera na svetu. Od danas teren sa atletskom stazom u kući fudbala nosi ime Mišel Platini i drugi je teren u Evropi koji nosi ime predsednika UEFA, a prvi je u Francuskoj. Pre nego što je teren svečano proglašen imenom Mišel Platini, prisutnima se obratio Tomislav Karadžić, predsednik Fudbalskog saveza Srbije. Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast što danas ponovo možemo da se sretemo ovde u sportskom centru Fudbalskog saveza Srbije. Odnosi Fudbalskog saveza Srbije sa predstavnicima i sa UEFA-om su na najvišem mogućem nivou. I ovaj centar koji je otvoren pre nekoliko meseci jedan je u nizu uspeha te saradnje. Zato je i logična odluka svih najviših organa Fudbalskog saveza Srbije da terenu na kome se sada nalazimo damo ime Mišel Platini. Da je to priznanje i divljenje za jednu sjajnu igračku karijeru i za fenomenalno vođenje Evropske kuće fudbala. Mišel Platini je zahvalio na ovom gestu Fudbalskog saveza Srbije i izrazio veliko zadovoljstvo što je po drugi put za kratko vreme u kući fudbala. Izvesnog vremena smo otvorili ovaj fantastičan centar, ali vratiti se kako bi se otvorio teren koji će nositi moje ime je izuzetna sreća za mene. A vidim da je divno pokošena trava, tim bolje. Zaista sam srećan što ste mi ukazali tu čast i to zadovoljstvo. Zahvaljujući briljantnoj karijeri, više puta mi je ukazana čast da stadion nosi moje ime. Ali uvek sam to odbijao. Ali prihvatam da teren u sportskom centru nosi moje ime. Da. Ovo je drugi, prvi je u Clairefontaine-u u tehničkom centru Francuskog fudbalskog saveza. I ovo je zaista čudno, zato što je ovo prvi put da počinjemo da brojimo od broja 10. Sećam se kako je bilo nekada kada je bio broj 10 i ostali. Tomislav Karadžić je uručio plaketu, Platiniju i zlatnu značku Fudbalskog saveza Srbije. Predsednik UEFA je u sportski centar u Staru Pazovu pratnji najbližih saradnika i Zorana Lakovića, generalnog sekretara Fudbalskog saveza Srbije, stigao u 10 časova gde ga je dočekao Tomislav Karadžić, prvi čovek fudbalske organizacije Srbije, i Goran Jović, predsednik opštine Stara Pazova. Podsetimo, Platini je prvi put u sportskom centru bio 14. maja prošle godine na svečanom otvaranju, a UEFA je izdvojila značajna sredstva za njegovu izgradnju. Predsednik opštine Stara Pazova i član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Srbije Goran Jović je u izjavi za radio televiziju Stara Pazova rekao da je veliko zadovoljstvo što je prvi čovek UEFA i jedan od najboljih fudbalera sveta svih vremena ponovo naš gost. Upravo tako, prvi put je bio kada je ceo ovaj projekat bio u fazi pripreme, drugi put na otvaranju, evo danas treći put kada ostaće zabeleženo da jedan od dva terena, drugi teren u svetu koji nosi ime Mišela Platinija upravo ovde u Staroj Pazovi. S obzirom koliko je prvi čovjek UEFA učinio za izgradnju ovoga centra, kolika su sredstva iz UEFA stigla za izgradnju ovoga centra, smatram da je ova zahvalnost koju danas na ovaj način pružamo gospodinu Platiniju samo mali deo onoga što treba da uradimo da bi mu se zahvalili za sve što je učinio za naš fudbal, jer u vreme svetske ekonomske krize UEFA je ne mala sredstva izdvojila da bi ovo sve izgledalo ovako lepo. Po završetku svečanog otvaranja terena Platinije sa domaćinima prisustvovao u finalu razvojnog turnira UEFA za igrače rođene 1996. godine, u kome je Srbija pobedila Makedoniju sa 10-0, a kapitenu našeg tima pobedničke pehar je predao predsednik UEFA Mišel Platini, posle čega je usledilo slikanje sa reprezentacijama koje su učestvovale na turniru, a pored Srbije i Makedonije tu su bili još Albanija i Bugarska. Poseban pečat svečanosti u sportskom centru dalo je više od 200 učenika osnovnih škola iz Stare Pazove, pogotovo za vreme utakmice kada su zdušno navijali za našu reprezentaciju. Opširni izveštaj o poseti Mišela Platinija Staroj Pazovi emitovaćemo u nedelju u Sport specijalu i sportskom pregledu u ponedeljak.